ono što ste pomenuli na početku emisije, Akademija forenzike i veštačenja, i to je negde nešto, kako sam razumela, u planu. Šta zapravo ta akademija predstavlja i zašto je ona važna da je imamo? Pa, Akademija za veštačenje i forenziku zamišljena je tako da to budu prvo subspecijalističke studije u oblasti saobraćaja, medicine i ekonomije, a da posle sa tim visokoškolskim ustanovama s kojima sklopimo dogovor o tim subspecijalističkim studijima, znači, posle, nakon toga vidimo da li ćemo tamo u okviru njih praviti neku akademiju za veštake i forenziku ili ćemo samostalno to napraviti. Posle izvesnog vremena ćemo znati kako je sudbina. Da li to znači da nama onda u stvari fale ti kadrovi kada želimo da baš te kadrove i školujemo? Pa, kako da kažemo, da, fale. Fale zato što, kako kažem, interesovanje nekog polaznika je za to najveće. Evo, stigli smo samo kraja večerašnjeg druženja. Hvala vam što ste bili večeras naš gost i koja je bila vaša poruka našim gledalcima? Pa verujte veštacima. Toliko.